jubilarnih 40 godina postojanja benda, 40 godina od izlaska prvog albuma Pozitivna geografija i 40 godina od prvog koncerta održanog u tadašnjem domu sindikata. Povod je slavlja grupe Bajaga i Instruktori. Drago mi je da je jedna ploča preživela 40 godina i da ljudi znaju o kojoj se ploči radi i ko je snimao i mislim da je to lepo i, kako da kažem, super je stvar da se, da se nekako obeleži taj trenutak. Igrom slučaja ili ne, ovaj dan je i čuvenom Bajagi rođendan, koji se prisjeća tog prvog koncerta davne 1984. godine. Ovo je bio moj koncert, imao sam priličnu tremu, što je i normalno, ali je koncert bio jako uspešan, tako da eto, mislim, nije bilo problema. To mi je uvek teško da izaberem, jer sam puno pesama snimio i u svakom trenutku neka druga mi je, ono, draga. Pa možda s Pozitivne geografije, pa sa, eto, sad, da se ograničimo na taj album, pa Limene trube i Poljubi me. Cover album Pozitivna geografija fotografisala je Goranka Matić. Danas, 4 decenije kasnije, Bajaga i Instruktori su opet pred njenim objektivom. Ja sam Bajagu upoznala kao momka koji je u Ribljoj čorbi svirao. Išli smo zajedno u Beč na Sonce i tad sam ga upoznala. I onda kad je došlo vreme da radi svoj album, onda me pozvao za Pozitivnu geografiju. Mislim da je Bajaga isti, samo ima 40 godina više. Apsolutno po karakteru, to je jedan čvrst karakter koji zna da se ponaša. Gitarista grupe benda Žika Milenković nikad ne brine. Kaže, dočekuju rođendan sa istom energijom kao kad su bili mladi. Dočekujemo sa istom energijom, možda sam malo usporeniji, ali u tim trenucima kad dođe do koncerta, onda dobijem na brzini. Bude ono tenzija, bude, ja ne mogu to nazvati ni tremom, ali bude tenzija kad sebe nateraš da u tom trenutku ono napuniš baterije do vrha. I 4 decenije kasnije, pesme sa albuma Pozitivna geografija poput čuvene Tamare, Limenih truba i Tekile gerile i dalje zvuče sveže. Anđela Janković, Televizija Nova.